Radio Móvil. Gdje sam ono stao? A, da, kod drugog pitanja. Postavio najkreten od novinara drugo pitanje. Da li je istina da je njen muž najveći diler u ovaj dio Evrope? Jesi, evo, baš je sad odnio do 200 kila na tržište. Ti je normalan, pošteno čovjeka da oćeraš na robiju. On ni s brašnom ti 500 ne trguje, a kamoli s narkoticima. Ajde, četi tu, Elijana, dakle, ti znaš kad ništa ne znaš. Onda onaj kreten postavi i treće pitanje. Da li je ikad bila u Šilerovu i da li se slikala tamo pored onoga bazijana gola? A, u Šilerovu sam bila, ali se nijesam slikala pored bazijana gola. Tako sam snimala neki laki pornik za internu uputu. E, ja više nijesam mogao da trpim. Na, skoči, hvatih onoga novinara, pa ga bačih preko šanka, pa slišaj, moj posao nije bio samo da čuvam njenu gozicu, ni obraz onoga poštenoga čovjeka koji se neđe bijaše sklonio od zakona. Na. Kad zazvoni mobil, ja taman mislio, vidim gazda, znaš, da mu se pohvalim kad on počne da vrišti. A si ti lud, ja znam, idi vraći onoga novinara u pređašnje stanje. Pušti nju da priča šta hoće, znaš ti koliko sam ja platio taj intervju da izađe u žutilu. Ja nijesam znao da se to plaća, ali... Ođe mobilni. O, šefice, vi ste. Evo, stižem. Ja nijesam znao da se to plaća, ali... Pošto me gazda nikad nije laga, ne vjerujem ni sad da bi me znaš ono, ja povjerujem, dobro, ajte. Postavi ona i treće pitanje, da li je ikad spavala sa ženom. I kako gleda na te pojave, evo. Ja više nijesam mogao da slušam, nego sam se finuo sam i počeo da razmišljam o svom rodnom kraju. O Mrkonji, o Rudonji, o Đedu Milu. Ne mogu ja više. Pusti, Đeda, ajde vam.